Zdravo svima, Manđel Kvić ovde, life i coach, trener spiritualne tehnologije. U izazovu smo Probudi se, pokreni se, 20. zadatak. 20. zadatak vezan je da naše pasivno vreme pretvorimo u korisno vreme. Šta to znači? Obavili smo onaj zadatak gde smo pratili gde nam odlaze sati, identifikovali vreme koje provodimo beskorisnim, da kažemo, akcijama, ali ovog puta postoje i akcije koje moramo da obavljamo. Naprimjer, moramo kolima da putujemo na posao ili da putujemo prevozom. Uvijek imamo nešto da čistimo po kući, da peremo sudove i tako dalje. Znači, to je neko vreme, to su neke stvari koje su neophodne, ali isto tako te akcije nam ne traže nešto mnogo moždane aktivnosti. I cilj je sada da tako identifikujemo to vreme u našoj svakodnevnici i da ga zamenimo sa nečim, na primjer. Ne znam koliko ste ljubitelji audio knjiga koje možete, na primjer, da puštate u svojim kolima dok putujete na posao, ili ostalo možete u prevozu možda da čitate neku knjigu ili u telefon da ubacite neko predavanje, pustite možda sa YouTube kanala moje vide, da slušate o vrlo korisnim temama ili neke druge korisne vide nekih ljudi koje pratite i koje volite, da li su to, ne znam, Tony Robbins ili bilo ko drugi. Da li bi mogli da uradimo to ove nedelje i da, evo ja na primjer volim kad sređujem kuću i čistim, da pustim predavanja mog mentora, lepo ih raspalim. I osim što znači čistim kuću, obnavljam ili učim nešto novo, evo sada ću lepo pustiti, pošto sam upisala edukaciju za nutrition coacha, dok nešto tu budem radila po kući, pustit ću jedan video iz edukacije i paralelno to slušati. Naravno, ovo nije sugestija da sad mi uvek moramo da uposlimo svoj mozak, baš naprotiv, ja sam veliki pobornik radenja ništa, odnosno da nekad potpuno iskuliram i ne radim ništa, makar sat, nedeljno ili možda čak i na dnevnom nivou volim da ne radim ništa. Također ne moramo samo da učimo i ubacujemo u glavu u sebi nove informacije. Znači, možete to neko vreme da iskoristite da vežbate meditaciju. Da primjer, ako perete sudove, potrudite se da se fokusirate na svaki svoj pokret. Prosto, ajde da iskoristimo to vreme malo na kvalitetni način. Ili možete razmišljati o tome na čemu ste zahvalni. Ili meditirati na određeno pitanje. Znači, opcije su, da kažem, velike, sad zavisi svako ko se čime bavi, šta voli da radi i tako dalje, ili u krajnjoj liniji možda da slušate muziku koja vas inspiriše i pokreće. Otkriću vam jednu tajnu šta mi se desilo u posljednjih možda godinu, godinu i pol dana. Iako ja obožavam svoj posao, volim da radim s ljudima, razvila sam ga baš lepo, konstantno, znači imam dovoljno klijenata, svaka dva meseca držim obuke i tako dalje. Odjednom se pojavila neka vrsta nezadovoljstva. Sve je zapravo ušlo u jednu rutinu. Ja sam mislila da mi je bio potreban odmor. Da moram malo da se odmorim, da ne radim ništa i tako dalje. Međutim, kontemplirajući na neke svoje, da kažem, naboje koji su se pojavili i tako dalje, shvatila sam da nije problem uopšte u odmoru, da sam ja nešto umorna i tako dalje, već da su mi potrebne nove stvari za učenje, nove neke akcije koje čim sam sprovela, znači moj energetski nivo se podigao tako visoko da prosto sve one stvari koje su svakodnevni treba da se urade, postale su opet nebitne i u smislu da me nešto opterećuje i tako dalje, sve se to mnogo lakše, da kažem, obavlja. Tako da, ljudi koji su na nekom putu samorazvoja i kada je naše originalno ja dovoljno razvijeno, mi zapravo imamo potrebu za novim znanjima koje će nas razviti i za novim
stvarima koje će nam uneti novinu u život. Jer da se razumemo, stajati na jednom mestu, iako je to možda sad jel komforna naša zona u kojoj nam je prijatno i tako dalje, posle određenog vremena svakako dovodi opet do nekog, da kažem, prezasićenja. Znači, potrebne su nam jednostavne nove stvari. Tako da naše originalno jednostavno teži i želi da se razvijamo, da stalno doživljamo neke promene. Tako da ovaj zadatak broj 20 upravo može da vam posluži da pronađete u tom pasivnom vremenu neku novu inspiraciju. I šta ja znam, moji klijenti, na primjer, u prevozu rade dve tačke, u avionu rade pet. Koristite bukvalno to neko vreme da uradite nešto sa sobom korisno, nešto za svoju dobrobit. To bi bilo to za 20. zadatak. Prevalili smo 2/3 puta. Opet čestitam onima koji su stigli do ovde. Verujem da su neki odradili neke stvari koje su preskočili, pošto je prethodni zadatak bio tog tipa. I samo slobodno nastavite dalje. Do sledećeg audija. Pozdrav!